Pa čuj, sad idem malo više s tramvajom, da. Pa sam baš neki dan u Frankopanskoj stajao i čekao tramvaj. Kad naiđe tramvaj, ja se popnem na njega, na tramvaj, i krene tramvaj i na pola ilice naglo zakoči. Izgleda da je neko prelazio u ulicu i naglo zakočio, a jedna djevojka koja je stajala nije se držala za niš. Ti se moraš držati u tramvaju, piše tam, ne? Ona se nije držala i pala je svećeniku jednome u krilo. I veli, oho, a svećenik veli, nije to oho, to je ključ od samostana. I sad, kam si išli? Kam si išli? Išli smo Zubaru. Aha. Ali kad smo prešli Jelačić plac u Jurišićevu, digne se jedan čovjek i počne vikat, političari su svi kreteni, političari su kreteni. Onda se jedan digne, veli, čujte, nemojte vi vređati. A šta, vi ste političar? Ne, ja sam kreten.